Da li je istina da je znanost dokazala da ćelavi ljudi nemaju kosu? Ćelavi ljudi nemaju kosu. Milice, ćelavi ljudi nemaju kosu. Ćelavi ljudi nemaju kosu. Na koga misliš dok kakiš? Kako ne, Matija ima dobro profil. Da li odvajaš kupus od sarme? Ne. Šta, očekujete nešto smešno? Ne, ja zaista jedem sarmu sa kupusom. Da li ćeš zaprositi Milicu? Milice. Ne. Kada bi spojili muđu Serbijana i Jasarštajna, šta bismo dobili? Murbištajn. Top 10 dana u nedelji. Pa ne znam, volim subotu, 4 sata, novembar, Ketrodej nije loš. Da li ti je ova brada lažna? Naravno da je prava. Zašto uvek kažeš iz nepoznatih razloga? Pa uglavnom zbog razloga koji nisu poznati. Kada bi ti neko dao 20.000 evra i rekao da moraš da ih potrošiš za 10 dana, šta bi uradio ili kupio sa njima? Pa, potrošio bi ih za jedan dan. Šta radite ti i Kovalska kada ste sami? Pa, igramo neke igrice. Almost! Nemaš pojma, ovo ide na YouTube, nemaš pojma. Kako dobiti ebolu? Kako instalirati GTA 5 na mikrotalasnu? Da li imaš tajno dete koje kriješ u podrumu? Naravno da nemam. Kako si naučio voziti? Ko kaže da se ja naučio da vozim? I sad će me zaobići autobus na klipu, bravo, cijele, ubi se, vidite. Jesi gledao film Ćelavi se čupaju za kosu? Nije loš, ali ipak mislim da je bolji film Suva krpa na dnu mora. Priča je mnogo zanimljivija. Kada ćeš već jednom da ohladiš taj 6300 kako Bog zapoveda? Kako slupati Chevrolet Aveo? Lako, idemo da vidimo. To je bila loša ideja. Da li možeš da pročitaš moje ime? Ne. Jesi dao Kovalskoj password od FB? Naravno da nisam. Ko ti je ovaj anđeo što ti je poslao na poruku? Ne.